Marijan Đorić iz Vranja, 25 godina ima. Mentor Ivan Milinković. Dozvoli mi da te zaboravim, Predrag Živković, to za prva pesma i dva drugara ovde. Već odavno nisi moja, srušena je naša sreća. Često meni u snu dođeš, srce te se i sad seća. Često meni u snu dođeš, srce te se i sad seća. Dozvoli mi da te zaboravim, to je sada želja moja. Dozvoli mi da te zaboravim, ne treba mi lažna ljubav tvoja. Ja vas zovite, svirate sa njim? Da, ja sam kolega. A ti si kolega? Jer to on ili to nije on sada? Pa, malo trema. Dozvoli mi da te zaboravim, to je sada želja moja. Dozvoli mi da te zaboravim, ne treba mi lažna ljubav tvoja. Ne treba mi lažna ljubav tvoja. Bila je to prva pesma, evo kolega kaže da on to može mnogo bolje. Naravno da može. I da je to bilo malo bolje, bilo bi više glasova, sad nema ni jedan. Zapevajte pesme stare. Posle Predraga Živkovića Tozovca dolazi Predrag Gojković Cune. Zbog nje su pesme sasvim umukle, zbog nje su ptice tužne zaspale, zbog nje su ruže rano uvele, nisu procvale. Zbog nje su laste ranom otišle, zbog nje ni behar sad ne miriše. A nije loš! Dok vetar njeno ime šapuće, tiho, tiho sve uzdiše. Zapevajte sve one pesme stare, sad ona drugog voli, neka je, neka je, s drugim ona srećna je, neka je, neka je, praštam joj sve. Zapevajte, dosta je bilo tuge, sad ona drugog ljubi, neka je, neka je, s drugim ona srećna je, neka je, neka je, praštam joj sve, praštam joj sve. Glasa Baraš. Hvala puno. Hvala tebi, Marijane. Marijan Đorić iz Vranja, 25 godina, tri date odvode u Baraš, predstavi nam svog mentora. Moj mentor je jedan jedini veličanstven Ivan Milinković. Lepo. Hvala, Marijane. Hvala ti. Vežbalo se, radilo se, potvrdit ćete nam to, ali možda će žiri pre toga nešto da vam kaže. Miki. Dobio si moj glas, bilo je korektno. Bilo je korektno, poprilično intonativno, tačno. U tom maniru pesama, kad lepo, lepo. Da. Dobro, ta intonacija, malo smo sa Ivanom ovde. Jeste, mogla je. Da, prvo je mogla ton, da, ma ton da, i pomogla. Da, mnogo bolji utisak. I druga, i druga. I druga, i druga. Da. Ali dobro, talentovan si, ima tu štofa, ima materijala, imaš tri glasa, pevaš drugu pesmu u Baražu. Samo malo daj na tvojoj strani. Podigni mu drugu pesmu. Podigni mu drugu pesmu, pola tona, molim te. Ana, evo upravo, Sale, sam dobio reč.
Jesi. Marijane, evo, rekao sam, druže, verujte, rekao sam mu malo pre, on mi je rekao, Ivane, pola ili ceo stepen na probi, kažu, pa neće moći tamo, vamo, i mi smo ostavili ovako, pola, a znam da bi bio mnogo ubedljiviji. Tako je. Mnogo bi bio ubedljiviji. Ceo stepen. I koliko smo stigli da radimo, odnosno nismo radili, on zna, bio je bolestan, pa dete, naš, ali hvala Bogu sve okej. Ali bio je jednom na... Bio je samo jednom, pa ja sam zadovoljan, evo, tri imaš, zaista sam zadovoljan, a znam koliko možeš. Dobro, ideš u baraž, podići ćemo ti pola tona pa se bori. Ajde. Druga, ajde. Ćao. Ajde. Dogovorili smo se, to je to. Možeš slobodno da kažeš narednom kandidatu da dođe ovde kod nas. Lepo smo raspoloženi, prema tome velika je šansa, ali morate da pružite i vi nešto, a to nešto treba da ima makar 5 glasova.